Kao što sam na samom početku Budilice najavila, imamo i gošću i evo o čemu pričamo za one koji su se kasnije uključili o našem Zoološkom vrtu. Pričat ćemo o ocenama letnje sezone, kako je to iz stručnog aspekta, zatim o pripremama njihovim za zimu, o novim kavezima, ogradama, kako se životinje adaptiraju na ovo vreme i definitivno ovo vreme je više prolećno, da vidimo kako i njima odgovara. Da li im se prilagođava ishrana, koliko mogu da borave životinje van kaveza tokom zime, zatim da li ćemo imati, da li imamo neke nove životinske vrste i podmladak i o radnom vremenu, pošto je jesen, pa verovatno i dan je kraći i radno vreme će biti drugačije, o pomoći lica angažovanim na javnim radovima i generalno napravit ćemo jednu malu retrospektivu o svemu što je do sada Zoološki vrt radio. Sa nama u studiju Slađana Savić, PR javnog preduzeća Zoovrta Bor. Dobro jutro, Slađana. Dobro jutro. Pa evo, kao što smo i rekli na samom početku, hajdemo prvo da pričamo o tome, vidimo da je vreme prolećno. Vreme je fantastično. Da li to sad životinjama više odgovara ili manje? Kako su se one klimatizovale? To su uglavnom sve do duše tropske životinje. Pa jeste, da, da, da. Ali su već godinama kod nas tako da su one zaista i navikle na ovu našu klimu. Mislim, ovi klimatski uslovi, ove promene, nama ljudima, da kažem, da i smeta, znači pogotovo nekim licima koji su možda u nekim godinama ili imaju nekih problema, zaista se dosta ljudi žali, ali životinju u zoološkom vrtu, verujte mi, da uživaju. Jer više vremena provode van kaveza. Definitivno, znači nema šanse ubaciti ih u unutrašnji deo staništa, zaista koriste, znači ono maksimalno ovo prelepo vreme i mogu vam reći da smo zaista prezadovoljni i posećenošću u ovim oktobarskim danima. Znači, ove 2022. godine beležimo najveću posećenost u oktobru mesecu. Mislim, to je naravno zahvaljujući vremenu i znači zaista ljudi uživaju jer bukvalno su sve životinje, kao da je, kao što ste rekli, prolećni period, bukvalno su sve životinje u svojim spoljnim staništima i zaista je milina u ovoj jesenju idili uživati u zoološkom vrtu. E sad, je li ima to veze, ova dužina dana, da li ima neke da borave napolju tokom cijelog dana večeri ili se sele noću? Pa imamo, imamo ove koje su sa našeg podleblja, znači ono kozice, kopitari, papkari, oni su mahom i napolju su, znači, uglavnom u spoljnom delu kaveza, jer znate kako, mislim, životinje su zaista vrlo inteligentna bića, znači i ono što njima odgovara, one se tako i ponašaju. Znači, mi smo nekako od prvog dana u zoološkom vrtu, znači, ništa na silu nismo radili. Znači, mislim, s obzirom da nismo imali nekog iskustva. Niste se prilagodili njima, je li tako? Upravo tako. Znači, zajedno smo se učili, da kažemo, znači, recimo, kad se setim tih nekih prvih godina, kako smo pokušavali na silu, recimo, zebru da ubacimo unutra, jer znamo da zebra ne može da bude napolju. To je kao mazgel, tako? Da, da, znači, to je, verujte mi, bio cirkus i jurnjava. Ovo, jer znamo da zebra ne sme na temperaturi ispod 15 stepeni, ali ona se jednostavno adaptirala na naše klimatske uslove. Znači, tako da smo mi, znači, životinje imaju tu mogućnost da same uđu u unutrašnji deo staništa kad njima odgovara. Mislim, znaju kad im je hladno, lepo uđu, mi zatvorimo vrata i to je to. Znači, tako da ima. Ima i oni koji su, da kažemo, noćne ptice, vole napolju da borave. I kad već malo prepomenuste kako ste počeli, ajde da podsjetimo sve gledaoce, kad je nastao Zoološki vrt, kad je krenuo sa radom, koliko ima već godina? Pa evo, 11 puni godina, znači, kako Zoološki vrt u Boru radi. I jako sam ponosna na prvo na broj godina kako uspešno radimo. I sada kad već govorimo o toj nekoj retrospektivi, htjela bih da napomenem da je Zoološki vrt otvoren sa svega 50 vrsta životinja i negde oko 70 jedinki. Evo, 11 godina nakon toga, znači, mi imamo više od 70 vrsta životinja, preko 130 jedinki. Ja znam da ne mogu svi da nas vole, da se razumemo. Znači, ima i oni koji nisu pristalice Zoološkog vrta. Ali ove brojke jasno govore da zaista moje kolege, znači ljudi koji gore rade, zaista se trude da dobro rade svoj posao. Da, nemate rashod u prihodu, ste li tako, veći broj životinja? Konstantno imamo novorođene životinje. Mislim, da se razumemo da nešto našim životinjama fali. Znači, one se ne bi razmnožavale. Kao što sam rekla, to su izuzetno inteligentna živa bića koja vrlo dobro znaju, znači, kakvi su njima uslovi pruženi. Znači, svakodnevna hrana, svakodnevna nega, bukvalno svi vitaminski suplementi, sve ono što je njima potrebno. I zaista su moje kolege, znači, divni ljudi koji toliko pažljivo postupaju s njima, tako da, znači, svaki iz godinu u godinu imamo nove prinove. Znači, mislim, i ove godine je bio takozvani baby boom u Zoološkom vrtu. Da, već im se davali... Jeste, da, pa nismo odustali te tradicije koje smo postavili na početku, da se svaka novorođena životinja, neka interesantnija vrsta, da se razumemo, pošto se kozice i zečevi stalno, znači ono, povećava njihov broj, da,
Ali za tako neku malo interesantniju vrstu, znači evo kao što je ove godine bilo mladunče Jelena Lopatara, znači obavezno raspišemo konkurs gde mališani ostavljaju svoje predloge prilikom posete zoološkom vrtu i eto znači ove godine je bilo 24. novo kumče u Borskom zoološkom vrtu. Super, i tako decu interesujete da više i posećuju vole životinje. Pa jeste, mislim da se razumemo, znači zaista je tehnologija napredovala na internetu, bukvalno sve možete naći u svakoj životinjskoj vrsti i da izučite nešto novo i da pogledate neki snimak, ali jedno je to, znači zaista je to dobro, to bez daljnjeg, ali kad već naši borski mališani, znači i okolna mesta imaju tu priliku da za zaista smešnu svotu novca, znači dođu u vrt i znači pogledaju neposredno ponašanje životinje. Mislim da ni jedna knjiga, ni jedan snimak to ne može da zameni, definitivno. Da, pogotovo u ovom 21. veku kad pojedina deca čak ni kravu nisu videli. Da, pa zbog toga smo mi nabavili, kažem, zoološke vrtove jesu za smeštaj divljih životinja, ali smo mi nabavili tu autoktonu domaću vrstu, krave buša, upravo zbog toga što ste i rekli. Jer mnogi gradski mališani nemaju prilike da ove prelepe domaće životinje vide uživo i onda ajde, odvojili smo i taj jedan sektor, da kažem, domaćih životinja, da bi mogli i to da vide uživo. Da se uče, ali tako, a i vremenom da zavole životinje, možda se neka deca i plaše životinja. Po kako ne, znači, mislim, pogotovo mališani kad dođu 2, 3, 4 godinici, stanu pored tolike životinje, znači, s onim krupnim očima, ali onda kod nas vide da to nije ništa strašno i da se sve sa pažnjom i sa ljubavlju može postići. I roditelji za to vreme mogu, naravno, da sede, popiju kafu, sok. Da, naš kafić Jana u centru zoološkog vrta. I sve su pristupačne cene, ali tako? Trudimo se, znači zaista u ovo, da kažemo, ludo ekonomsko vreme, kada je sve živo poskupilo, znači mi smo eto neko ponosni, znači uprava preduzeća što se zajedno sa gradskom upravom izborila za to, znači da cena naše ulaznice bude i dalje 100 dinara. To je stvarno smešna cena. Znači zaista jeste, znači deca od 12 godina ne plaćaju ulaz, znači jer mislim da se razumemo, mi bez budžeta grada Bora svakako ne bi mogli ni da opstanemo, ni mnogi svetski vrtovi, znači ne mogu da opstanu bez nekih donacija, nekih dodatnih prihoda, znači od ulaznice nema šanse, ali eto gledali smo, znači nikada nije bila taj ekonomski karakter kod nas, znači bio bitan. Znači uvijek smo gledali prvenstveno kvalitet, pa onda kvantitet i sve ostalo što prati jedno javno preduzeće. Jer taj zoološki vrt, dobro, u suštini jeste manje možda od Beogradskog zoološkog vrta, ali se uslove i sve usluge pružite kao i oni, a verovatno je tamo cena, a sad ne znam tačno, ali 5 do 6 možda i više puta skupa. Pa tako, od prilike kog sam ja zadnji put proveravala, mislim definitivno da su oni dosta veći od nas, znači mislim nama malo geografija ne ide u prilog, znate, znači tako da smo eto i to je jedan od razloga zašto nismo menjali cenu, jer su najčešći posetioci naši upravo Borani, znači mislim i zbog njih smo izgrađeni, jel te, pa smo se eto i trudili i dalje uspevamo to da se cena u zoološkom vrtu ne menja. I dalje imate one akcije da deca preko škola mogu da dođu da pogledaju životinje organizovane, ali tako? Da, i mogu vam reći, sad ne znam da li je ova epidemiološka situacija, verovatno da je i ona uticala na to, jer dosta ekskurzija nije ni bilo, tako da znači prošle i ove godine beležimo najveću tu posećenost što se tiče organizovanih poseta borskih škola. Znači, bukvalno su se sve osnovne škole u našem gradu uključile, svaka učiteljica je dovela svoje odeljenje, znači zaista za borsku decu smo gledali da to i bude neka drugčija cena, bez obzira što je 100 dinara ulaz, mi smo čak i dodatni popust, da, znači jer mislim ipak su to naša deca, jel te? Znači i zaista smo se fantastično družili u toku ove 2022. I evo sad koristim priliku da se zahvalim svim direktorima osnovnih škola i svim učiteljicama koje su svoje razrede dovele kod nas, zaista je bilo fantastično druženje. Što se tiče, evo, rekli smo malo čas neki podmladak, isto možemo i retrospektivo, možemo da kažemo da li planirate još neku novu vrstu da ubacite, jer malo čas smo pričale, vidim da su stvarno pande popularne, da li bi postojala neka šansa da se dovede, donese kako već pandica neka nešto? Pa da vam kažem, mi bi zaista voljeli, znači direktor zoološkog vrta Darko Dragijević se zaista trudi, znači evo on već 2 mandata, 8 punih godina je direktor gore kod nas u vrtu, mislim, opet da kažem, čovjek sa sela koji zaista zna šta je životinjama potrebno, znači zaista fantastično vodi ovo preduzeće i evo svake godine smo čak i ono najteže vreme epidemije, čak smo i tada uspeli da nabavimo neku novu životinsku vrstu. Ove godine, da, evo ove godine su nam došle 3 jedinke majmuna kapućina koji su takva atrakcija, znači neverovatno simpatični, znači mislim to je tako simpatična razigrana vrsta da verujte mi ispred njihovog kaveza najveća je gužva sad u ovim toplim danima. Direktor se zaista trudi i mislim da će tome uspjeti da ove godine čak i još neku novu vrstu
možda dobavimo. Ono što je rad, na čemu se zasniva sad nešto osnovno ovo uprave preduzeća, jeste da malo i podmladimo krv. Znate, ipak postojimo 11 godina. To prvo neko matično stado koje je došlo iz Beozova vrta je već tada pre 11 godina došlo, da kažem, znači u punoj snazi. Da, u srednjim nekim godinama. Da, nisu bile mlade jedinke, znači već u nekim srednjim godinama. Tako da, znači, trudimo se da malo podmladimo tu krv, da nabavimo neke nove životinje, iste vrste koje već imamo, eto, čisto zbog produžetka te vrste kod nas u vrtu. Tako da, iskreno se nadam da ćemo do kraja ove 22. iznenaditi naše najstalnije posetioce i nekim novim životinjama. A što se tiče ishrane, kako se snalazite tu? Koliko je to definitivno skupa investicija i hrana? Pa jeste zaista, znači pogotovo sa ovim rastom cena, znači zaista jeste, ali zahvaljujući budžetu grada Bora, ni u čemu ne uskudevamo. Znači naše životinje imaju bukvalno sve ono što je njima neophodno, jer čelnici grada ipak vode računa o tome. Izgradili smo taj zoološki vrt, tu je gde jeste, znači to je neka stvar koja se jednostavno ne može promeniti i te životinje zavise od nas. Tako da zaista u tome ne uskudevamo. Sada, s obzirom da evo, znači polako ulazimo i u novembar mesec, senara se već uveliko puni. Znači uvijek gledamo da negde do polovine novembra meseca, već godinama unazad tako radimo, senara bude potpuno spremna, znači ono ishranom, da imamo dovoljno do čak do kraja februara meseca. Jer mislim, znamo kakve su zime kod nas. Da, zna da napada sneg. Znači sve to, znači taj transport te kabaste hrane zaista je, da kažem, otežan u tom zimskom periodu. Zato mi uvek, znači ono, zimu dočekamo punih ambara, puno, znači ono, pune senare i nema zime za naše životinje. Kad smo malo čas pričali o ceni ulaznice, ona je 100 dinara, a radno vreme je, da li se sad to nešto promenilo? Menja se, da. Radno vreme se menja iz meseca u mesec. Naši stalni posetioci znaju da smo tokom čitavog leta radili do 20 časova. U oktobru mesecu radno vreme nam je bilo do 18, da. A sada ćemo već u novembru mesecu, znači, raditi do 17 časova. A i dan se skratio. Dan se skraćuje, znači, kako polako se, da kažem, sa tim prvim smirajem dana, znači, polako se životinje, pogotovo ove osjetljivije, povlače u svoja staništa. Znači, nema smisla naplatiti ulaz, jeste nekom da, a da može da vidi svega par vrsta životinja. Tako da uvek, uglavnom ja volim da kažem da eto, dogod se napolju vidi, dotle radi zoološki vrt. I kada već pričamo o radnom vremenu, volio bih da kažem, pošto jeste, postojimo već 11 godina, ali vrlo često i dalje zvoni telefon i pitaju da li radimo vikendom. Znači, zoološki vrt radi 365 dana, da, znači, da li je 1. januar, da li je 1. maj, da li je neki praznik ili je vikend, znači, ipak smo mi... Dobro, za novu godinu baš... Radimo. Radimo i tada, znači, mislim, jer svakako životinjama mora se voditi računa, a kada smo već mi tu, zašto ne bi i kapije našeg vrta upravo tako bila otvorena. Ipak smo mi turistički lokalitet grada Bora, tako da, znači, zaista zoološki vrt radi punom parom svakim danom u godini. A ujutro od koliko sati kreće? Od 10 časova, znači, jer potrebno nam je to neko vreme, prva smena kreće od 7 sati, da, kako bi ih lepo na tenane namirili, posvetili im se, znači, očistili kaveze, nahranili ih i spremni dočekali naše posetioce. Kao što malo čas rekoste, vi planirate da još neku životinju dobijete, ali sve zavisi naravno i od sredstava i od ponude. Odakle se snabdevate obično životinje? Sećam se, ranije ste imali neke razmjene sa valjda zoološkim vrtom i Subotica, ili tako? Jesmo, da. Znači, pa jednostavno zoološki vrtovi su, da kažem, primorani da sarađuju međusobno. Koliko ih ima uopšte u Srbiji? Ne toliko puno. 4 zoološka vrta, znači mi smo najmlađi. E, sada se otvorio zoološki vrt u Vrncima, znači i kraj Vrnjačke banje. Zaista su fantastični ljudi, znači velikog srca otvorili, to je privatni zoološki vrt i oni su se bazirali na biljojede, znači ne drže zveri, ali iako su, da kažem, novi u tom poslu, zaista imamo fantastičnu saradnju. Već smo i sa njima izvršili par razmena, tačnije, znači zamenili smo eto lame, s obzirom da je matični par lama koji je došao kod nas još uvijek nije imao podmladak i onda smo eto pokušali i zahvaljujući njima nabavili novog možjaka lame, našeg Srbu, iskreno se nadam da ćemo od godine... Srb opasan, jer ima onu karakteristiku da pljuje. Pa znate kako, jeste bilo, boga mi, problematično prvih nedelje dana kada je došao kod nas, jer ti životinjama i kao i nama ljudima svaka promjena, znači, utiče na svakog od nas, jel te, i potreban je taj period adaptacije, tako da prvih nedelju dana bilo je veselo i nama, znači, zaposlenima, boga mi, nekim posetiocima, ali sada se već Srba odomaćio, već je par mjeseci kod nas. Sad mu je teren poznat. Ma da, to je sad već njegov dom, znači njegova ženka sa njim u kavezu, tako da se iskreno nadam da će
ćemo možda i tu, Bože zdravlje, uskoro imati da neki podmladak. I onda verovatno opet nastavljate saradnju, vi njima nešto da... I odmah, da, pa naravno, znači jer eto vodimo i računa da ne prenamnožimo neke životinje u određenim kavezima jer jednostavno potreban im je prostor, znate. Znači, mislim, ja sam izuzetno ponosna na naš Borski zoološki vrt zato što je veličina naših kaveza veća od propisanog. Znači, mislim, zaista smo se, opet je to još jedan pokazatelj da smo se zaista od prvog dana trudili da prvenstveno naše životinje imaju sve što je njima potrebno. Znači, čak i na uštrb možda tih nekih zelenih površina i tih nekih parkova u zoološkom vrtu, parkova imamo po gradu. Znači, nama je bitno da naše životinje imaju znači prostor koji je njima neophodan za to nesmetano njihovo znači bitisovanje, da kažemo tako, u zoološkom vrtu. Od ovako nekih onako egzotičnijih životinja, šta možete da nam ove, znam da su bile zmije i ono sve, koliko su posetujci spremni uopšte da idu tamo? To nije kavez prostorija? Da, da, pa naš terarijum, da, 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 znači mi uglavnom imamo te, znači ne uglavnom, kod nas su sve zmije bezotrovne. Krokodil koji uvek je ono flegma, mislim. Da, da, naša Dora je, znači, baš pravi opis, znači flegma, ono, nju apsolutno ništa ne zanima, znači, jeste ona velika atrakcija. Što se zmija tiče, ne znam šta bih vam rekla. I dalje vlada ta neka predrasuda da su one onako ljigave, hladne. Znači, dobar deo, znači pogotovo ženske populacije, ne želi da uđe u terarijum. Ali sam ja ponosna na naše mališane, znači oni se ne plaše. Pa deca nemaju straha, deca nemaju straha. Da, mislim i da se razumemo, kod nas u vrtu su potpuno bezbedni. Znači, mislim, terarijum je uređen tako da su to sve neprobojna stakla. Bukvalno nema šanse da zmija dođe do njih. Da, da vas pitan, kad već pričamo o tim staklenim površinama, sećam se, doduše nisam, nažalost, skoro išla. I lemuri su za staklenim. Da, da, da. Zašto? Su oni opasni ili šta? Zbog temperature koja je njima potrebna. Znači, merkati su u pitanju. Imamo dve jedinke, Cici i Logan. Mislim da će tu uskoro biti prinova. I njima je potrebna temperatura iznad 20 stepeni. Mislim, s obzirom, već smo pričali o klimi kakva je kod nas. Znači, iz tog razloga, znači, njihova galerija je uglavnom staklena. Znači, nemaju taj spoljni deo bez stakla, jer i efekat stakla i grejanja dodatno njima pomaže. Znači, da imaju onu temperaturu koja je njima neophodna. Da. Slađana, ja sad ne znam da li smo sve stigli da kažemo ili evo da pozovemo, da pozovete i vi na kraju naše sve sugrađane, da kažemo još jednom kad radi zoološki vrt, koliko je cena ulaznice. Pa evo, s obzirom da je novembar pred nama, znači radno vreme zoološkog vrta je svakog dana od 10 časova do 17 sati. Cena ulaznice je 100 dinara, deca do 12 godina ne plaća ulaze. Ono što bih volila da napomenem, da lica ispod 16 godina ne mogu ući bez prisustva punoletne osobe, čisto da naši sugrađani znaju. I to je to, znači pozivam sve da iskoriste ovo fantastično jesenje vreme sa temperaturama do 20 stepeni, da znači provedu jedno kvalitetno i lepo vreme kod nas u zoološkom vrtu. Hvala vam još jednom, pa Bože zdravlja, vidimo se kad bude još neka prinova, zašto da ne. Hvala vama. A mi, naravno, evo, dovoljno vremena imamo da se odjavimo što se tiče ovog gostovanja i da vas pozovem još jednom da svi odete u Zoološki vrt. Čuli ste, od 10 do 17 sati radi svakog dana, cena ulaznice simboličnih 100 dinara. Prelazimo na vesti, idemo na reklamu.